Ovo je prva generacija učenika sa posebnim sposobnostima za scensku i audio-vizualnu umetnost u Pirotskoj gimnaziji. U odeljenju je 15 učenika. Među njima su i Jovana, Anđela i Aleksandar. Gluma, muzika, pevanje, to je nešto što me privlači. I kako su ti prvi utisci? Pa, jako sam zadovoljan. Profesori su dobri, škola mi se sviđa. Interesantan je bio čas glume što smo imali sa profesorom i također su audio-vizualne umetnosti bile zabavne. Naučili smo nešto novo. Za sada je sve super kao što je planirano. Ovi novi časovi su odlični. Privlači me gluma, privlači me scenski nastup i tako to. Želela bih u životu da se bavim muzikom, da budem filmska glumica ili tako nešto slično. Profesori su super. Časovi su baš onako kako sam ja zamišljala. Gimnazija u Pirotu jedna je od 6 škola u Srbiji u kojima je upisano ovakvo odeljenje. Nastavni plan i program veoma je sličan nastavnom planu i programu za društveno-jezički smer što se tiče opšte obrazovnih predmeta. Jedino što ovo odeljenje ima dva stručna predmeta, to su scenske umetnosti i audio-vizualne umetnosti. U prvom razredu ovi predmeti su zastupljeni sa jednim časom teorije i jednim časom vežbi, a kako budu bili viši razred, bit će jedan čas teorije, a povećava se broj vežbi. Vrlo interesantni i kreativni predmeti. Ovo je drugo specijalizovano odeljenje u školi. Od pre nekoliko godina funkcioniše i smer za đake sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. I ove godine upisana su i odeljenja društveno-jezičkog i prirodno-matematičkog smera, ali i bilingvalno odeljenje sa nastavom na srpskom i francuskom jeziku. Nova lektorka za francuski jezik u gimnaziji počinje sa radom 4. oktobra.